на краю метр и метр и 30 я сам подолжил и на 50 тома и эфир на 1,01 на 1670. То есть то? Значит, добрый эфир. Сад нисам ни пробовал вам паша како ће да буде. И вемли га? Нешто. И стамо, ей, после кад пукне пролеће, зелени, све то, исто немо не гађа се, јеби. Треба испод... Исто. Да буде... Се пишеш! Па ја не могу... Кај си ми треба... Правим ракију, јеби. Шта ради? Кад волимо да срчимо. Tako, šta radim? Šele, pa nemate pre 100 godina, evo tu smo, još jedan put nekad je srećna nova godina, i da basiramo dugo godina, i da majstorišemo i ne moraš toliko da radiš, dosta si radio. Šta ti kažem? Malo više šetaj, tamo, vamo, namo, tamo, i tako. Šele, izvoli, slušate Džingis Khan.